završetku svojih kompozicija, molim takmičare da ostanu kratko na pozornici da bi mogli da dobiju diplomu. Na diplomu. Protokol je da se između kompozicija ne aplaudira, dakle da bude tišina na kraju izvođača. Medeno moje, kako čutit će. Da. Provocirao lepo, pogotovo kolo, jako čisto, malo par greškica, ali mislim za njegove godine, da je to, da nije strašno. S obzirom da vidim da mu je učitelj Slavoj Živadinović Bata, upravljam i rukama tako da će sigurno sljedeće godine napredovati, znači, samo par greškica i to je to. Samo neka radi. Stefane, šta da kažem, lepo si svirao, malo greškica nekih, pa nije to ništa strašno, samo napred nastavi tako. Svaka čast, sve kažem, samo napred. Sljedeći takmičar, Stefan Vazanović, Ну, да.